saznat ćete da sve radite totalno pogrešno. Ja ovo prvi put u životu vidim, svi znate koliko je teško nekad da oljušite pomorandžu i neka zna da bude jako iritantno. Stavite u frižider kao što vidite ovde, tajnik je to uradio, treba da stoji 5 minuta. Izvadite i lagano silazi kora, ljudi. Ovo moram da provam pod hitno. Svaki put kada skinem koru, 100 godina mi treba, desi se ovo ovde. Ako vi ovo radite iskreno, svaka čast, ali i ovo trik koji ljudi zapravo koriste. Što mi ovo niko nije rekao ranije, mogu da se kladim da ste svi videli. Ovo ovde stvar na zadnjim delovima ranca. Sada ćete čuti čemu ovo služi. Vi sam ubeđen da je ovo samo neka dekoracija, ali ove dve rupice služe da zakačite nešto. Najčešće ljudi tu kače svoje patike, iako ja to nikad u životu nisam video, bukvalno prvi put sam čujem da to neko stvarno koristi. Šta? I ako se pitate, ovo je takođe moguće ukoliko imate to nazad na rancu, bukvalno nemam pojma. Nikad u školi nisam video da neko to koristi zapravo za patike, znači bukvalno svi misle da je to samo dekoracija, ali nije, ima svrhu i probajte. Radi sigurno samo ako vam to treba, korisno je. Sigurno sam da svi držite kečap u frižideru, ljudi. Mogu da se kladim da svi koji ovo gledate zapravo držite kečap tamo. Ja, bukvalno svi. A jeste se možda zapitali zašto u prodavnici ne stoji u frižideru? To je zato što svi ceo život radim ovo pogrešno, ljudi. Kečap se jednostavno ne stavlja u frižideru zato što ima sirće i ostale stvari koje mu pomažu da stoji na sobnoj temperaturi i da se ne pokvari. Tako da svi sada možete lagano da izbacite kečap iz frižidera i da stavite tu nešto pitno, dolarnog medveda ili tako nešto. Sledeći put kad nemate tu vest, samo izbacite, ljudi, kečap i to je to, biće dobro i normalno. Iako ga ne držite u frižideru, što nisam znao, nadam se da nisam jedin. Postavite like ako i vi držite kečap u frižideru, da vidim da li sam samo ja lud. Pokrešno sipate gazirana pića. Ovo je najbolji način sipanja da vam se ne stvori pena kada sipate u čašu, znači svi znate kako to izgleda, stvori se više pene nego soka. Ovako okrenete, ljudi, i sve će biti okej, znači neće biti ni najmanje pene. Ovo sam vidio na TikToku pre neki dan, svi su pisali u komentarima kao kako to tek sad saznajete, kao svi to koriste. Ja ovo nikad nisam vidio da bilo ko koristi, ali me neko zezna. Juče sam prvi put vidio ovo i sad opet, tako da šta se dešava, ljudi, ovaj trik sad polako svi shvataju. I sad svi vi znate, tako da probajte, vidjet ćete da ostane ni najmanje pene, što je zapravo odlično. Kada poručite picu, svi znate da na sredini ima ova stvar koja je plastična i to zapravo služi da se pica ne slepi sa kartonom, ali takođe može da služi da odvedete parče bez da se izmažete i da držite zapravo sir koji je istopljen. Ovo je previše cool i nisam znao. Ceo život sam mislio da je to zapravo da se sir ne zalepi za karton i jeste zato, ali takođe možete koristiti da razvojite parče, a da ne budete cijeli od kečapa i od sira, tako da cool, ovo je brutalna stvar. Sigurno ste bar jednom čuli trik za lift kada držite broj sprata gde želite da idete i dubinče zatvaranje u isto vreme. Ja sam čuo milion puta da će to kao da vas ubrza i da neće da stoji na ostalim spratovima. Netačno, ljudi, ovo je bukvalno netačna stvar. Možete probati i vidjet ćete da će vam ipak lift sati i da je ovo netačno, tako da ne radite to. Skoro svi kada potroše Nutelu i kada im ostane ovoliko malo, jednostavno baci ovu činiju Nutele i to je to, logično. Ali stanite, to ste radili pogrešno do sad. Stavite mleko ovde i jednostavno promašajte, vidjet ćete sada šta će se desiti, mislim već možete pretpostavite. Čim promućujete malo, imat ćete bukvalno čokoladno mleko koje ste mogli upravo da bacite. Imam osjećaj da ovo previše ukusa zato što pogledajte koliko je prelepo boja, znači izgleda kao pravo čokoladno mleko, ljudi. Sledeći put kada pomislite da bacite ovu kutiju od Euro krema, ljudi, samo se zaustavite i setite se ovog videa. Stavite malo mleka, promućkate i imat ćete bukvalno najperfektnije čokoladno mleko. Ja nisam ovo probao nikad, sad jedno čeka da potrošim krem. Hoće li moći ovo stvarno radi? Jer nisam čuo da ovo neko zapravo radi. Prvi put sad vidim na tom videu, tako da cool. Logično je da svi perete zube i dosta vas to radi totalno pogrešno, ljudi, sada ćete vidjeti zašto. Na reklamama za pase za zube uvek ćete vidjeti kako nikovi stavljaju preko cijele četkice ovo i negde stavljaju čak i dva sloja, vatav, kao to je perfekt onda, netačno, ljudi. Ovako se prave reklame samo kako bi izgledalo cool na videu i kako bi vi trošili što više pase da kupite opet novu, ali zapravo je to u potpunosti netačno i kada perete zube treba da stavite bukvalno samo jednu tačkicu. Ja sam do sad svaki put stavljao preko cijele četkice, to je bilo neko logično, ali nije, vidite, treba samo jedna tačkica i to je to. Sada će vam vjerovatno duže trajati pasta jer ovo je bukvalno netačna stvar. Ako kupite moćni jogurt i niste u kući, nemate kašikicu, ljudi, pogledajte sada ovu stvar. Mogu da se kladim da ste bar jednom bili u ovoj situaciji, nema što da radiš, neki pokušavaju da popiju, ali to je netačno. Ovdje imate perfektan način, od ove folije možete lagano napraviti kašiku koja možda zapravo služi, koja će da radi. Sada ćete vidjeti kako ovo izgleda, znači bukvalno uzmete i jednostavno koristite kao kašiku. Šta, znači kako si ovog nisam setio, dobro? Ne znam ko pokuša prstom, ali svakako je netačno. Ja sam jednom u školi kupio ovo i setio se, auš, nemam kašikicu, šta ću sad? Tek sad vidim ovo, tako da vi možete koristiti ako se ikada nađete s ovim, a da nemate nigde kašiku. Cool je stvar, zapravo izgleda da radi. Neki ljudi još uvek misle da ova gumica može kao da priše, ali druga strana koja je plave boje, priše plavu olovku, ljudi, to je totalno netačno. Ako to probate, bukvalno ćete da iscepate papir zato što je ta gumica napravljena za totalno drugu stvar. Sada ćete čuti zašto. Ne vjerujem da ljudi ovo još uvek ne znaju. Nekim eksplodira mozak kada ovo čuju, jer plava strana nije za hemijsku, nego za papir koji je malo tvrđi. I kao što vidite, onda se lako briše i ne pocepa papir, tako da ne pokušavajte ovako da brišete više, jer ćete bukvalno samo da pocepate papir i to je to, neće biti ništa, a brišete rupu u svjesci. Ja sam milion puta od ostalih ljudi u školi čuo kao da, ta plava strana je za hemijsku, samo obrišeš. Ne, brate, nije. Ja ne vjerujem šta se dešava. Za dva dana je u Rockfamu što 4000 ljudi. Kliknite i vi subscribe ako još uvek niste, jer sada rastemo brže
nego ikad, ljudi. Hajde da nastavimo ovo, tako da podelite video sa nekim vašim prijateljima koji nisu Darkrock fema, jer možemo lagano stići do 2 miliona do kraja ove godine, što mi je nezamislivo. Ako nastavimo ovako, stižemo najlagano. Ova devojka kaže kako je pogrešno da trenirate, znači da li mene neko zeza. Pogledajte šta je njoj palo na pamet, kao na slikama izgleda kao da je debela, to se njoj ne sviđa. Umjesto da nastavi da trenira, ona je uzela i zalepila je selotejpom svoje salo da se jednostavno stegne malo više i sada napred izgleda perfektno kao da je trenirala celo leto i sada kida, znači da li mene neko zeza. Ne radite ovo, molim vas, znači ovo je bukvalno netačno. Kontam da je ovo šala, ali ne mogu da verujem da nekom to padne na pamet. Zavisi od nešto pažu sa selotejpom koja ti drži salo nazad. Nema šanse. Imam neki osjećaj da ovo neki ljudi stvarno rade, zato što mi je fake. Pogrešno jedete ove čokoladne kolače koje između imaju onu belu stvar, ljudi. Sada ćete vidjeti kako ovo zapravo treba da se jede. Ovaj čovjek je stavio u mikrotalosu na 30 sekundi i pogledajte šta se desi. Na čokolada se otopi i ono belo između samo naraste i kolač bude još veći. Izgleda perfektno. Ovo iskreno izgleda preukusno i sada kada gledam ovo moram pod hitno da probam. Sljedeći put kad budem jeo ovaj keks, znači moram da probam pod hitno. Ja nemam mikrotalosu. Neki ljudi jedu totalno pogrešno bananu. Ovako se ne ljušti banana, ljudi i majmuni znaju da se ljušti sa ove druge strane. Sa te strane se mnogo lakše ljušti i sigurno ste vidjeli milion puta ako ste probali da je ovako 10 puta bolje. Ali to nije sve, kod banane postoji jedna stvar koju ljudi mrze. Moj kameraman mrzi ovo, on ih zove lijane i to je ovo što visi se banane kada ih oljuštite. Čak je izašao i snimak u TikToku gdje bukvalno majmun skida ovo i baca, znači neki pola sata samo sedeo i skidao te lijanice. Tačno vidite da i on to mrzi i jednostavno su svi ljudi mislili kao ovo je sigurno loše. Niko ne voli nedugani majmuni, znači sigurno je loše. Ovo je zapravo najnormalniji deo banane i zdravo je. Kao što ljudi imaju vene kroz koje protiče krv, tako banana ima ovo preko tih končića i skoro da biljke do banane dolaze hranjive materije i tako jednostavno banana postane velika. Sada znate da ne treba vam bude muka od toga kada vidite da banani slobodno pojedite, zato što je bukvalno najnormalnija stvar. Kada ste u autu i gledate neki video, možda ovaj sad, ako držite telefon u ruci, ljudi, zaustavite se odmah. To je totalno pogrešno zato što u autu bukvalno možete da stavite ovdje između sedišta. Ako sedite iza, zaglavite vaš telefon tu između i to je to. Imate slobodne ruke, možete da se nasunite da pledite što god želite. Ja uvek vozim, tako da ovo ovdje mi nikad neće pomoći, ali eto, svi koji se voze nazad, sada znate za najbolju stvar ikad. Više vas neće zaboliti ruku od gledanje telefona, ljudi, samo ga stavite ovdje i to je to. Čekaj, što ovo treba da bude? Znači, devojka kao što vidite puštenu votu i to je kao pogrešno, jer navodno, ovo se ne dešava, znači ovo se nikom nikad nije desilo. Kao pogrešno da samo pustite vodu zato što će da prska voda iz veze šolje. Pustio sam vodu milion puta i nikad mi nije isprskalo ni četkicu ni moju facu. Kao pravilo način je kada ustanete sa veze šolje da spustite dasku i tek onda da pustite, pa ne pada vodopad. Pa da isprska celo kupatilo, bukvalno ste samo pustili vodu, nije toliko strašno. Tako da mislim da ovo užasno, znači ovo se nikom ne dešava. Ako vama nekako isprska, samo spustite dasku. Svi znate da možete sa flashlightom da napravite kao što znate senku na bilo koju pozadinu, zid ili šta već. Ali ako 2-3 pokušate da napravite ovu senku, ljudi, nećete uspjeti zato što kao što vidite na senci ne postoji vatra. Nisam ovo nikad probao, ali vjerovat ćemo ovome da zapravo ne radi, zato ima smisla. Ali nikad nisam probao, tako da eto, možete vi probati sljedeći put kada budete pravili senku zato što možda stvarno ne radi, nemam pojma. Kada pravite led od vode, ljudi, 100% se desilo da svuda prska i ovaj način je totalno pogrešan, znači zaustavite se, ne znam kako ovo ljudi ne znaju, ali postoji ovo između, znači između kockica, gdje sipate vodu i bukvalno nigdje ne prska. Zaustavite se, znači nemojte da sipate ovdje direktno u ovu kocku zato što će sve da vam isprska, ljudi, samo ovdje u sredinu sipate i sve će da radi perfektno. Tako da mi još uvijek nije jasno kako ljudi ovo ne znaju, znači ovo bukvalno svi, okej, ja mislim da ovo svi znaju. Sigurno ste marijetom jeli semenke i skontali ste da su bukvalno svuda po vama, znači meni se dešava non stop, ali ovo ovdje je pravila način. Kako njima padne ovo na pamet, stavila je riba bukvalno kesu preko svoje face i kada cepa semenke sada bukvalno pada sve u kesu na dole. Ovo stvarno možda radi jer ima smisla, ali sigurno nećeš sedeti ovako u društvu sa kesom preko face da cepaš ovako ispod, znači nema šanse. Ovo je najveća glupost, kao navodno netočno je da nosite samo kese za smeće zato što su teške, treba da ih obučete. Ovo je nešto najgluplje što sam ikad video, znači molim vas nemojte ovo raditi. Ja nemam ideju koji je ovo smislio, ali je bukvalno najgluplja stvar jer ćeš da ispiraš špajcu ili šta god da nosiš iza. Ko zna šta je u tom smeću, tako da ko još ovo radi? Da li vidite ikada da neko nosi ovako kesu za smeće, bukvalno ne. Svako ko vas vidi na ulici da nosite smeće kao ranac, umreće vam od smeha u facu, tako da prestanite. Ovdje kažu kako svi pogrešno jedemo sladoleda što piću, zato što kao što znate uvek kaplje i često vam ruka bude od sladoleda, što je logično, ali ovo je kao life hack koji možda vam pomogne. Stižite štapić preko korpice za mafine i to je to, onda će kao da kaplje tu. To ima smisla, ali onda moraš uvek da nosiš korpice za mafine sa sobom, znači what the fuck, ovo niko ne radi. To jedino ako ste u kući, znači nema šanse da svi ljudi sa sobom nose korpice za mafine zbog ovoga, znači ovo je užas. Ako ste u WC-u i umrava se ruke od držanja telefona, ovo je kao način. Ne, ovo je užasno. Ko još ovo radi? Ako neko gleda ovaj video na WC-u, nemojte ovo da probate, zato što je užasna stvar, kao stavite telefon u gaće i onda gledate odavde. Ja nemam pojma ko se ovog setio, ali ja ne potvrđujem ovo. Ovo je najgora stvar, znači bukvalno ko još stavlja telefon u gaće. Ako vi ovo radite, ja ne želim da uzmem vaš telefon. Kliknite dole da postavite Darkrock fema, najjače porodi se YouTube-u, a gore kliknite ljudi za prethodni video, tako da vidimo se svi na tom do gore videu. Ako ste uživali, izvrši like za još i to je to, vidimo se na tom tu videu gore. Ćao!